A to mora voda da se sipa, a? A koliko treba vodu da sipate? Pa, da pliva od gore. I onda se to ostavi jedno sat vremena dok zamrzne. I kad može da bude ledeno? I čim zamrzne, pa napravi se pločas, led. I onda mi odmah ponovno... Za koji dan može? Šta? Za koji dan? Pa za neki dan će bude gotovo. Trebalo bi to ko da bude sad. Sve zavisi zbog od vreme. Jer mislim da će večeras da dođu, jer noću je najbolje da se pravi, zato što sad temperatura, ovo toplo je i topije. Kada je veća temperatura, onda teže se zamrzava i onda ne može da se češće zaliva.